Nego, kako izgleda jedan, da kažemo, neobičan dan u životu jedne tinejdžerke u Srbiji i njene drugarice iz kraja bez ulepšavanja? Da, to će vam otkriti i vama i nama. Novi film, reži, premijera je zakazana za 27. februar na 47. festu i junaci ove priče su naši gosti. Glumice Kristina Jovanović, Đurđina Radić. Dobro jutro, dobrodošlo. Dobro jutro. Kakav vam je dan, dobar, a? Za sad super. I reditelj Kosta. I reditelj Kosta Đorđević, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli svi. Nego, da li je ovo ogledalo naše stvarnosti? Da li možemo da vidimo sada odraza, kako se to kaže, prošlosti, obrise budućnosti? Koja je bila ideja? Pa ideja je bila da prikažemo vršnjačko nasilje, kako ste rekli, bez ulepšavanja. I mi smo uradili jedno apsurdno istraživanje i ušli smo u snimanje filma. Međutim, želeo bih da napomenem da je pre svega ovo film o ljubavi i potrebi za ljubavlju, potrazi za ljubavlju. Jer pokušavate da objasnite neki fenomen u društvu, neku pojavu u društvu, da je opravdate ili da ukažete na sve probleme koji do te pojave dovode? Šta vam je bio cilj? Da, pre svega želimo da prikažemo tu pojavu u društvu. Ja bih sad mogao da ulazim u detalje. Pa uđite, zato što kad kažete slobodno, pa, zato što kažete istraživanje... Kada se priča o vršnjačkom nasilju, postoje tri tipa vršnjačkog nasilja. To je, dakle, fizičko nasilje, verbalno nasilje i relaciono nasilje. I sva tri tipa nasilja postoje zapravo u filmu. Film je onako prilično, kako bih rekao, išli smo do kraja u prikazivanju. I budući da živimo u društvu u kojem postoji tendencija povećanja vršnjačkog nasilja, vrlo je važno pričati o prijateljstvu. Ovaj film jeste film i o prijateljstvu, u ovom slučaju film o ženskom prijateljstvu. Kako izgleda jedan dan u životu tinejdžerke u Srbiji? Ajde, kojem je prvo? Može da izgleda ovako, nadamo se da im nije svaki dan ovako, zaista. Dobro. Ali ovaj film je prikazao par onako nama nerealnih situacija koje su u stvari realne i koliko klinci banalizuju to nasilje. A to žensko prijateljstvo je super prikazano. Mislim, prvo, neću da budem odvratna, ali jako malo je karakternih ženskih uloga, posebno da imate dve jake, potpuno različite karakterne ženske uloge u jednom filmu. Tako da velika je čast, zaista. Da, toga stvarno dugo nije bilo u kinematografiji, da imate stvarno dva ženska lika koja će malo da povedu i uzmu stvar u svoje ruke. A inače, Kikin lik i moj lik u suštini predstavljaju dve potpuno različite tinejdžerke koje onako imaju slične početke, u smislu da su to devojke koje nemaju baš oformljen dobar porodični život. Uglavnom, neki roditelj tu nije prisutan i onda zbog toga one onako drugačije posmatraju malo svet oko sebe, ali nekako srljaju ka istoj stvari. Drugačiji pristup. Naprimjer, ona je neka vrsta muškarače, voli malo sa momcima da se zeze i tako dalje, dok recimo moj lik voli da ih iskorišćava. Tako da su to recimo devojke koje imaju neki... Jedna ide na svoju ženstvenost, druga ide protiv svoje ženstvenosti, ali super je... Izvini, ništa. Što su toliko filma, njih dve zaista zavole i postanu prijateljice. Da, ti kažete da je film o ljubavi. Kome je namenjen film? Mladima, roditeljima, društvu? Da li je ovo neka vrsta opomene? Pa to je zanimljivo pitanje. Ovaj film je namenjen mladima. Naravno, ja sam potpuno siguran da će roditelji želeti da pogledaju film. Ono što je meni posebno bitno je da ovaj film o beogradskim tinejdžerima, ali bitno mi je da zapravo cela Srbija pogleda film. Ovo je na neki način neka ključonica kroz koju može da se pogleda život beogradskog tinejdžera. Mislim da će tinejdžeri u unutrašnjosti zapravo shvatiti u kolikoj meri su njihovi životi slični sa životima tinejdžera u Beogradu. Da, ali, dakle, pojavom društvenih mreža i tim, kako bih rekla, medijem koji nam svima i nam je dostupan. Mnogo toga možemo i da vidimo i da znamo, ali s jedne strane. A s druge strane, mnogi ocenjuju da se tu pruža
mogućnost određenim grupama ljudi, pa tako i tinejdžerima, da se dokazuju i upravo svoje neke probleme i frustracije porodične rešavaju putem društvenih mreža i možda rade za taj jedan videoklip ili videosnimak nešto što možda ne bi radili kada društvenih mreža nije bilo. Koliko su vašim likovima te društvene mreže i taj status prikazivanja onoga što vi radite važne? Da, pa naši likovi u ovom filmu da, društvene mreže koriste otprilike da bi se to nasilje nekako promovisalo. Znači, pa oni tu saznaju otprilike, vidi, ovo je ovog, nešto mu uradio i očoveče, ne mogu da verujem i to. Ali, mislim, dalje od toga nismo išli. Jer smo zaista hteli da se fokusiramo na odnose između te dece i kako one odrastaju u ovom današnjem haosu. Koji se nalazi. Kako ste vas dve odrastale? Mislim, niste vas dve odavno tinejdžerke već, ali... Kao da jesmo. Ali ste se sad vratile u taj tinejdž. Podmladile ste. U to tinejdž doba. Ali, je li vam ovo bilo nešto, ova tema, vama, bliska, nešto što ste gledale, što ste imale u svom okruženju? Po meni lično jeste. Mislim, da, nažalost, svi smo živjeli to. Da. Vrlo. Stvarno, svo troje? Da. U školi? Kako da ne, da. U školi najviše. Svo troje ste preživjeli neku vrstu... Pa ne ovoliko ekstremno. Ne, ali neku vrstu, bilo kako. Pa evo, ako bih sad mogao da kopati istraživanja, istraživanje iz 2007. godine govori o tome da između u školi je vršačko nasilje trpelo između 48% i 80% deca. A tendencija ide samo na više i više. Tako da ovo je gorući problem. Da. Da li ovo onda može da bude neka vrsta, da li si imao dokumentaristički pristup onda kada si radio? Pa, u određenoj meri da. Zaista sam pokušao da to bude što autentičnije. Mogu da dam jedan primer kada smo razgovarali baš tokom istraživanja. Nam je rečeno da dinamika grupe funkcioniše tako da se uvek pojavi glas zdravog razuma. Uvek neko u određenom trenutku kaže nešto tipa hajde zovemo policiju, hajde da prijavimo roditeljima. I uvek je taj glas ućutkan. I to nije uopšte dete iz dobre kuće ili neko ko je pametnije, ali dinamika grupe je tako da se uvek javi glas zdravog razuma. I rekli su nam da ukoliko ne postoji glas zdravog razuma, da neće biti autentično. Dakle, ako imamo samo klince koji hoće da rade nešto, da se nešto nasilno desi, spripremaju nešto, bez glasa zdravog razuma to neće biti autentično. Da. Hvala na gostovanju. Hvala vam mnogo. Sa najbolje, puno uspeha. 27. februar, 47. fest. E da, i pričat ćemo i o ostalim ulogama nekom drugom prilikom i o pogrešnom čoveku, istine me laži, o Sinđilićima i o dnevniku mašinovođe i o Sevdahu i o muzici. Oh, wow. Je li ima tog Sevdaha, babija? Pa ja mislim da ga ima. Ja ga nisam dugo videla, ali... Dobro, ne u tvom slučaju. Dobro.